Prvo to tvoja drugarica Ane i da kralj Miljan nije tu ništa kriv. Laž. Hvala. Znači Miljan kralj, Nela kraljica. Nela kraljice. Ja ću da pitam nje kako je. Ne mogu ja puno da kažem. Sve samo ja moram prvo. To, znači, velika laž. Nije prvo sam krenula od Miljana i Miljan počeo da sprda mene i njega. I posle počeo da sprda Filipa i Kiju. Prvo sam se jebavao Kiju i Rudara. Da, oni pa Kiju tako i Nikolu, pa Kiju i Jovana, pa da. Kiju i Filipa. Tako da to nema veze sa mnom. Ja sam tu sa vama, pored Kilije, tako da to nema nikakve veze apsolutno sa mnom. Eto, odmah da kažem. Ne znam otkud ja to. Ja znam da, mislim, znam to da me Miljan zezo, Ana me sigurno nije zela, čak nismo nju pričali o tome. A to je krenulo tako po kući, a prvo zvanično pitanje to je Luna postavila, bila glasno i onda od toga sve krenulo. Ja sam rekla da želim da verujem da to nije namerno uradila, iskreno i verujem da nije namerno uradila. Iskreno i ne bi me začudilo više ništa, ali ja znam da je prvo krenulo Miljana, jer Miljan je sa mnom krenuo prvo da, mislim, prvo je rečeno. A sad da li je neko rekao iza leđa, ja to ne znam. Ali ono što sam ja čula, to je krenulo da je on meni rekao tako. Ok, to i on može da potvrdi. Priča od podrške ljudi. Vas ovdje svi i je bila da je, pošto po cijeloj priče žrtvu narodu i ja imam najveću podršku, je određeno toga što je meni to trebalo da ja to kažem. Ja sam to rekao njoj. Cijela kuća priča, sad koje priču ljudi vide. Ja njoj to što sam govorio, govorio sam njoj iz dobrih namjera da cijela kuća priča. To što se ja sprdam i kroz sprdnju njoj nabacujem ono šta se dešava, protumačujem na jedan potpuno drugačiji način. Ja njoj jesam jedini rekao, ne treba ti ta priča zbog cijelog ovoga, a pozadina toga je da je cijela kuća pričala, e sad, ljudi vide ko je pričao, šta je pričao, da ću govorim ko jeste, ko nije, oni najbolje vide. Ja jesam njoj rekao da to ne treba da radi zbog muža ovdje momka napolju, a priča sva napolju je, znači, ljudi vide napolju ko je krenuo tu svu priču iza mene, meni je jako drago da to nema veze sa mnom. Znači, ovo je bitno, ja sam bio...